tamo ceo dan. Da te vidim, kakarote. Hoćeš mene? Imaš me! Sve to može, moj tata? Nivo snage mu je 8000! Čekaj, sada je preko 9! Vegeta, šta si rekao koliko ima snage? Preko 9000! 9000! Nemoguće, to ne može biti tačno! Nemoguće! Ne budi tako siguran. Posle svega ja sam majstor veštine Kaioken. Kaioken?